Pozdrav društvo, ja se nalazim u Lici i znam da mnoge zanima zašto su u Lici drva tako tvrda. Neki dan sam bio u šumi i vadio sam drva, sekao sam drva, spremao sam za zimu i došao sam do zaključka konkretnog primjera zbog čega su u Lici drva tvrda. Ste spremni da vidite? Evo sad ću vam pokazati jedan panj. I zašto su drva u Lici tvrda? Pogledajte. Zato što drva u Lici se hrane kamenjem. Vidite? Drva se hrane kamenjem. I zato su drva tvrda. Da ne bude posle da sam ja to izmislio. Drvo jede kamen. I zato je tvrdo drvo. Pozdrav. Ćao.